Poštovani gledoci, dobrodošli u Hroniku Varvarina. Na spomen obeležju Varvarinu, polaganjem venaca, cveća i prigodnim programom, obeleženo je 19. godina od bombardovanja mosta na Svetu Trojicu 30. maja 1999. godine, kada je poginulo 10 nedužnih građana Varvarina, 17 ih je teško povređeno, a 10 lakše. Pomene žrtvama služilo je sveštenstvo ovog kraja, a vence je položila rodbina stradalih na ovom mestu, direktor Bezbednosno-informativne agencije Bratislav Gašić, predstavnici Vojske Srbije, načelnik Rasinskog upravnog okruga Branislav Vesić, predstavnici lokalne samouprave grada Kruševca i drugih srpskih gradova i opština, predstavnici političkih stranaka, brojnih udruženja i ustanova. Prisutnima se obratio predsednik opštine Varvarin Vojkan Pavić i predsednik Skupštine Dragoljub Stanojević. Dragi gosti, gospodo oficiri, dami i gospodo odbornici i većnici, časni oci, poštovani građani, dragi prijatelji. Okupili smo se danas ovde da obeležimo 19. godišnicu mučkog rušenja našeg mosta. Mosta koji je srušen pri samom kraju NATO agresije na našu zemlju. Pre 19 godina, kada je cela Srbija bila u očekivanju novih žrtava i razaranja, a sudbinu cele zemlje delio je i Varvarin. Besomučni udari po celoj Jugoslaviji iz dana u dan odnosili su sve veći broj civilnih žrtava. Jedan za drugim nizali se zločini po celoj Srbiji. Grdelica, Batajnica, Beograd, Novi Sad, Pančevo, Ćuprija, Surdulica, zgrada RTS-a, zgrada ambasade Narodne Republike Kine, Priština, Đakovica, Avala, Niš. Varvarin je delio sudbinu svoje Srbije. Usred dana tog 30. maja 1999. godine izvršen je zločin u kome je ubijeno 10 civila, a povređeno više desetina građana. Zvaničnici NATO i ovaj napad su nazvali legitimnom vojnom metom, a stradanje civila kolateralnom štetom. Ovakvim bezočnim lažima kao da su želili da još jednom ubiju i žrtve i preživele. Da podsjetim, zvaničan naziv agresije NATO na našu zemlju bio je Milosrdni anđeo, koji je odneo živote 3000 civila, među kome je ugasio za ovih 79 dečjih osmeha. I posle toliko godina rane su i dalje vidljive i dalje su duboke. Pored izvršenog zločina, jednako su bolela i objašnjenja da je masakr na ovom mestu u stvari kolateralna šteta, kao i činjenica da zločince nije stigla ruka pravde ni posle toliko godina. Nama ostaje obaveza da nikada ne zaboravimo ovaj zločin i da deci koje tada nisu bila ni rođena pričamo o jednom u nizu zločina koji su se desili tokom NATO agresije. Ljudski je praštati, ali je ljudski i ne zaboraviti. Upravo zbog ljudskosti i savesti nama ostaje da nikad ne zaboravimo ovaj najtragičniji događaj u istoriji Varvarina i da poželimo da se nikada i nigde ovakav zločin ne ponovi. Obratit će vam se predsednik Skupštine opštine Varvarin, gospodin Dragoljub Stanojević. Uvaženi članovi porodica, žrtava, poštovani direktore Bezbednosno-informativne agencije, gospodine Gašiću, uvaženi gosti, gospodo oficiri, uvaženo sveštenstvo, poštovani građani, draga deco. 19 godina je prošlo od jednog od najvećih zločina koji su izvršeni tokom 78 dana trajanja agresije na našu zemlju. Odajući počast nevinim žrtvama, ponovo se sećamo tog tragičnog i ničim izazvanog događaja. Varvarin, mala i mirna varoš, bez ikakvih vojnih ciljeva, postoje meta koji je podmuklo u dva navrata pogođen tog majskog dana 1999. godine. Vazdušni napad na mostu Varvarinu izvršen je 30. maja 1999. godine na pravoslavni praznik Svetu Trojicu u nedelju na pijašnji dan kada se u blizini mosta nalazilo više stotina ljudi. Tog dana bilo je vedro i sunčano vreme
što znači da su piloti NATO bombardera imali dobru vidljivost. Ali im to nije smetalo. U dva napada granatirali su Varvarinski most. U prvom napadu most je pogođen sa dve rakete. Život su izgubile tri osobe. Mnogo ljudi je povređeno. Ni to NATO agresoru nije bilo dovoljno. Već su se nekoliko minuta kasnije vratili i izvršili drugi napad, ispalivši još dve rakete koje su usmrtile sedam i teško povredile nekoliko desetina civila koji su međuvremenu došli kako bi pomogli povređenim u prvom napadu. Vest o zločinu se proširila svetu. Naše malo mesto postalo je tema izveštaja svetskih medija, a nalogodavci zločina napad su licemerno ocenili legitimnim, a žrtve označili čuvenom odrednicom kolateralna šteta, što je i pre i posle zločina u Varvarinu korišćena za slične brojne zločine tokom NATO agresije 1999. godine. Ni protok vremena članovima porodica nije uspeo da ublaži bol, niti je uspeo da svima nama izbriše iz sećanja ovaj težak zločin, sigurno najveći u istoriji Varvarina. Iz tih razloga naša je obaveza da se sećamo žrtvama i da novim generacijama koje tada još nisu bile rođene ukažemo na ovaj tragični događaj i veliki zločin. Kao što ne prihvatamo da je ovo bio legitimni cilj, kao što se gnušamo i odbacujemo konstataciju o kolateralnoj šteti, tako svake godine ovde pokazujemo da ovaj zločin ne zaboravljamo i nećemo zaboraviti. Neka je večni pokoj poginulima na ovom mestu 1999. godine, porodicama uteha, a svima nama snaga da ovaj zločin nikad ne zaboravimo. Sanja je toga 30. maja 1999. godine imala 15 godina. Bila je učenica prvog razreda matematičke gimnazije i višestruka pobednica takmičenja iz matematike. Bol za njom ne prestaje, a sećanja su svakodnevna, kaže baka Marica Ranđelović. I nikad neće, ćero, da mi se smanji bol. Dok sam živa, dok mogu da hodam i dok vidim da mojim očima, ja ću da dolazim i na spomenik i na groblje. Jer cvet moj što nije racvetan otišao mnogo prerano. A pogotovo što je bila najbolja i učenica i pametna i dobra, to nikad ne mogu da zaboravim. Tog dana su stradali sin i majka Ratibor i Ružica, Vojkan, Zoran, Tola, Stojan, Dragoslav, Milan i sveštenik Milivoje. Sećanje je živo, to je bio jedan strašan dan za sve nas i za moju porodicu. Bio isto ovako lep dan, samo je bilo mnogo više naroda, niko se tome nije nadao. Došli su avioni, eto, odneli su živote nevine. Mnogi su ranili, mnogima je trauma ostala. Venac sa mosta spustio je đak generacije Nikola Divnić. Ujutro je služena liturgija u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice, održan je memorialni kup u Ribolovu, a u opštinskoj biblioteci otvoren je likovno-literarni konkurs Most. Evo i nakon 19. godine tradicija se ne prekida i danas se organizuje ribolovački kup. Pa da, upravo tu nalazimo se ovde sa ovim ljudima, sa ovim šest ekipa je prisutno, dve su otkazale zbog nekih svojih obaveza, kao i svake godine da se setimo na te naše žrtve koje su ovde stradale, sa jednom porukom da se to nikad ne ponovi. Zahvalan sam svim učesnicima ovog memorialnog događaja i želim da poručim, kao što rekoh, da se ovo što pre prevaziđe i da se nikada ne ponovi. Inače, napad se sa dva projektila dogodio oko 13 sati na dan Svete Trojice, gradske slave. Ovo je najveća tragedija koja se dogodila na teritoriji Rasinskog okruga tokom 78 dana bombardovanja tokom NATO agresije. Porodice poginulih i ranjenih godinama su vodili međunarodni sudski spor protiv Nemačke države, kao jedne od članice NATO-a koja je učestvovala u agresiji na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, kako bi dokazali ratni zločin i dobili nadoknadu štete. Međutim, na više sudskih instanci nije doneta osuđujuća presuda.